Šta tu tražiš, čeda? Šta tu radiš? A? Šta si to izgubio, čeda? Jeli? Šta tražiš dole? Šta ima tu? Jeli? Šta si našao? Nemoj jesti zemlju. Baka, zadnji rukav krvi bi mu ja dao pol kora. Bravo, hoćeš da se kupaš? Hoćeš da se kupaš? Hajde. Hajde da se kupaš. Hajde.